Dobro jutro, poštovani gledalci. Evo, meni jutro počinje isključivo osmehom i nadam se da ste vi dobro raspoloženi, obzirom na to da nam je temperatura napolju zaista kao da čekamo leto, a ne pravu jesen. Danas najviša dnevna temperatura iznosit će 27 stepeni, tako da uživajte u današnjem danu i ne dozvolite da vam išta pokvari, pa čak i ako su u pitanju neke loše vesti, kojih svakako ima u našoj dnevnoj štampi, ali obzirom na to da Kurir koji čitamo i listamo u našoj emisiji, ali i Dnevni list danas, govori istinu, kakva god ona bila, treba je prihvatiti i ne treba ćutati. E sada, ja ću za sve one koji su možda malo lenji ili danas su rešili da uživaju, da ne rade ništa, nego da budu kod kuće, pa nisu još stigli da se obuku i da odu do prodavnice ili trafike da kupe štampu, ja ću malo za njih da prelistam, da im malo zagulicam maštu, pa onda možda ih i pokrenem da izađu napolje i da pogledaju, tačnije da pročitaju šta to ima interesantno. Evo, u Kuriru, kao što vidite, ovako izgleda naslovna strana Kurira. Da krenemo nekako od početka. Pobuna ministara u vladi. Ana ne preti nam ostavkama, možemo i mi tebe da smenimo. Pročitat ću vam nešto kasnije i ko je to rekao. Na naslovnoj, centralno naslovnoj strani u Kuriru, jeziva učesnica parova kaže: tukao me je i silovao mesecima, htela sam da se ubijem. Ovo je ispovest jedne od učesnice jednog reality show programa koji je bivši dečko po njenim tvrdnjama lomio rebra, za to je osuđen za samo 7 meseci zatvora. Godinu i po dana posle ubistva pevačice, prljavi rat Jelenine i Zoranove porodice. Zatim jedno šokantno svedočenje na sudu. Legijini ljudi čuvali su Ćuruviju pre ubistva, tako danas piše Kurir. A evo i one priče gde sam vam rekla, reći ću vam ko je to izjavio. Naime, Jadranka Joksimović, ona je rekla: Ana, pazi da i tebe ne smene. Brnabićeva je rekla da će članovi njenog kabineta, ako nemaju rezultate, biti smenjeni. A ministarka je poručila da će odgovornost morati da snosi i ona. Šta će biti, videće. Evo jednog neočekivanog odgovora predsjednice vlade. Ona kaže da joj je sve jedno za Vulinov stan. Ja moram da vam ispričam, kada sam dolazila na posao, slušala sam jednu interesantnu emisiju na radiju i tema je bila kako danas u Srbiji doći do nekretnine. I onda je jedno vreme bila tišina, voditelji su sami sa sobom pričali, pošto nije bilo gledalac, verovatno nije bilo onih koji mogu da kažu kako zapravo danas doći do nekretnine. Onda se javio jedan veoma interesantan slušalac, tačnije, obzirom na to da je radio u pitanju, i rekao: pa ne znam, eventualno ako imaš tetku u Kanadi. I onda sam ja počela se smijem i nadovezivali su se interesantni odgovori. Tako da, iako je naša realnost poprilično surova, izuzetno mi je drago da nekako humor uspe da nadvlada te neke loše stvari koje nam se događaju i kojima na izgled nema kraja. Namjerno sam rekla na izgled, shvatit ćete o čemu govorim, tačnije shvatili ste. Kurir danas piše o torturi žene iz Republike Srpske. One su otvorile dušu i poručile da su ih vezivali, tačnije vezivali su nam kosu za tenkove pa nas vukli. Zaista tragedija. Za vreme rata moj stariji sin je poginuo, a mlađi koji je sa mnom bio mučen i zarobljen nikada nije preboleo traume. Ubio se sa 19 godina posle torture, rekla je Slobodanka Mladić. Dakle, to možete pročitati u Kuriru. Dakle, žene iz Republike Srpske otvorile su dušu za Kurir. Zatim Kalina Kovačević: na meti lopova u Beogradu, čuvajte se lopova, naročito sada kad idu ovaj malo topliji dani, pa ukoliko se vozite gradskim prevozom, obratite pažnju, jer kada ste toplije obučeni, tačnije slojevito, što bi rekla naša poznata doktorka, onda je mnogo lakše da budete meta džeparoša. Zato vodite računa, uvek tašno zakopčaj. Mislim, pričavam ja nikad ne zakopčavam tašno, ali dobro. Opomenu me ove starije gospođe, pa kaže: joj Tamara, nemojte, molim vas, zatvorite tašnu. Da. Evo jedne alarmantne situacije u Srbiji. Dakle, Srbiji preti epidemija malih boginja. Povedite računa ukoliko možete, ne izlažite se riziku. Nakon što je na Kosovu od morbila umrla beba, a 130 dece je u karantinu, u celoj zemlji su pooštrene mere epidemiološkog nadzora kako bi se sprečilo širenje virusa. Dakle, povedite računa, boginje haraju. Svađa dve porodice preko šestogodišnje devojčice, rat Krstmanovića i Marjanovića oko male Jane. Ono što je interesantno jeste da je Marjanovićev advokat
izjavio da je neozbiljno da Teodora bude staratelj. Teodora je sestra rođena ubijene pevačice. Evo njegovih argumenata za to. On kaže da je priča neozbilja s obzirom na to da je Teodora Krsmanović i sama izjavila da živi kod drugarice u Kragujevcu dok ne dobije studentski dom, iz čega ovaj branilac može da zaključi da se redovno školuje, što je svakako pohvalno, ali i nije u stanju da se stara o maloletnom detetu. Eto, to su njihove reči odbrane na neki način. Zatim, jedan političar prevario je golmana Stojkovića za čak 30 miliona, tako da optužnica protiv Uroša Jankovića, funkcionera DSS-a, uskoro će biti podignuta u specijalnom tužilaštvu u Beogradu. O čemu se radi, čitajte danas u Kuriru. Evo ovako, imamo i jedan članak koji govori o tome da je bivši član obezbeđenja ubijenog novinara bio i telohranitelj Ćuruvije. O tome nešto više na strani broj 12. Evo što se dogodilo na Malti. Zaista nije slučajno, verovatno, da se ova dva teksta nalaze jedan pored drugog. Naime, jedna novinarka optužila je političara za krađe, a pola sata nakon toga njen auto je eksplodirao i ona je ubijena. Eto, i to se dešava na svu sreću u svetu, ali svakako nije na sreću, već je na nesreću. Takve stvari ne treba da se događaju. Skandalozna poruka Austrijancu. Nemci traže ubistvo Kurca. Vidjet ćemo šta će se dogoditi do samog kraja, ali svakako Kurir donosi danas i jednu fotovest. Novi protesti u Barceloni. Više desetina hiljada ljudi okupilo se juče na ulicama Barcelone kako bi protestovali protiv odluke španskih vlasti da uhapse dvojicu katalonskih lidera. Evo, to je ova vest. Fotovest. Protesti i dalje traju. Verujem da pratite događaje kako u našoj zemlji, tako i u regionu. Ovo neću da vam čitam. Možda će moj kolega Vlada ili kolega iz režije da prikažu jedan naslov koji takođe dolazi iz sveta, ali zaista je... Aha, evo, radi se o ovom događaju. I treba sprečiti nasilje u svakom obliku. Ali evo, nekako uvek imamo te ispovesti žena koja su sve hrabrije i hrabrije da priznaju ono što im se uglavnom dešavalo. Uglavnom se javljaju žene koje su ćutale sve vreme, ćutale godinama, trpele nasilje, pa sada nekako podstaknute kako novim zakonom, tako i pričama drugih žena sve češće pristaju da govore o tome da su bile žrtve zlostavljanja. I naravno sve ovo se na neki način dalje i procesuira, ili u ovom slučaju devojka koja se nalazi u jednom realitiju se žali da je čovek koji je tukao i silovao, lomio rebra, dobio samo 7 meseci zatvora. Naravno, Kurir podržava akciju Stop nasilju, ne samo nasilju nad ženama, Stop nasilju generalno. Dakle, svako ko podržava nasilje možda bi trebalo da ide da porazgovara sa nekim stručnim. Kurir se naravno bavi i nekim temama iz sveta estrade. Od toga ne možemo pobeći, na sreću našu ili na žalost, ja bih rekla ovo drugo. Zatim, u kulturi jedna frka, skandal u oči premijere Senka. Glumice neće da se skinu, stavit će im kese na glavu. Naime, radi se o tekstu gde su, ja ću vam prepričati, neću vam čitati, gde su studentkinje, zapravo ćerke naših velikih proslavljenih glumica i glumaca, odbile da se volonterski i zarad jedne predstave skinu gole. Tako da je postava čitava zamenjena, iako su one mesecima vežbale za ovaj komad. Eto, ja mislim da je ovo više nego interesantno. Još jednom ću pokazati da ovako izgleda naslovna strana Kurira. Da ne zaboravim broj telefona na koji možete da nam se javite. Tu smo da popričamo sa vama. 011-265-0485. To je naš broj telefona. Kao što znate, ja bih voljela da čujem s kim vi pijete tu prvu jutarnju kaficu, kako se osjećate ovog jutra, kako živite danas u Srbiji, gde živite, da li vam je dobro, šta vam fali. Slobodno možete da se javite i to podelite sa nama. Ili ako ste srećni, to mi još draže da čujem, pa me okrenete i kažete: jao, Tamara, evo, danas kod mene lepo, imamo para, nemamo problema, ljubav cveta, sve dobro, svi živi, zdravi. To bi bilo najidealnije da čujemo, ali nažalost takvi komentari retko se čuju. Thank you.
kao što rekao, meni se pridružio dr. Vanja Milošević, on je ginekolog akušer u GAK-u, Narodni front. Dobar dan i dobrodošli. Bolje se našao. Kako ste, Vanja? Dugo se videli nismo. Pa dobro, dobro. Dobro, jel? Ovoga puta ne donosite mi kišu, nije nevreme, sve je u redu, bar za sada. Pa da, ovo je sad emisija koja ide prepodne, ovo su bili uglavnom popodnevne emisije. Popodnevne, da, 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 upravo ste, ali zapamtila sam vas po tome u svakom slučaju, između ostalog. Sad donosim toplo i lepo vreme. Da, lepo. Vremena su se promenila. Da, izgleda. Ja sam inače emotivno vezan za ovu emisiju i za ovaj studio, tako da vidim sve novo. Novi interijer, nova voditeljka. Jes, pa vam se sviđaju, mislim, te blage promene. Pa da vam kažem, ništa tu ne bi menjao. Slažem se sa vama, gospodine Milošević. Evo i Vladice se nešto smeje. Vladice, i ti isto, jel? Naš kamerman. Dobro, gospodine Milošević, malo da se sada, eto, uozbiljimo na neki način, ali vredi uvek početi dan šalom i nekako pozitivnim nekim razmišljanjem, ali uvek se nađe nešto, recimo, evo, u novinama, kada otvorimo pa pročitamo, uvek neka izjava, neka vest koja nas na neki način potrese. Imali smo danas, evo i vi ste sami rekli, zovu vas od jutros da pitaju, da prokomentarišete izjavu mitropolita Amfilohija da su Srpkinje ubile više dece nego Hitler i Mussolini. Znate šta, naš narod dobro kaže, posle vladike se ne govori. Ja tu skoro da ništa ne bi dodao i mislim da je na mnogo gora činjenica da je to stvarno istina, da nas može samo da boli podatak koji jeste poražavajući, na koji mi ukazujemo, evo, sigurno sam da makar od ja dolazim ovde u ovu emisiju i u ovaj studio, a to je poprilično, da je to jedan od gorućih naših problema, možda i najvažniji. Ja u mnoštvu ovih informacija koje nas svakodnevno bombarduju, ne vidim ništa važnije, ništa preče od toga. Užasna situacija za koju smo donekli i mi krivi. Ja to slikovito kažem za svakog tog jednog prekida trudnoće. Siguran sam da stoji i jedan muškarac i da to nije samo pitanje žena, pa bi samo tu možda onako bez komentara, ali dodao da to nije samo pitanje žena. To je sigurno pitanje pre svega nas, društva, naroda, sistema, jer skoro sam bio u Moskvi na jednom prelepom kongresu koji afirmiše upravo to rađanje i porodicu. I bio sam prijatno iznenađen i zatečen jednim velikim panom gde je jedan doktor, ginekolog, stavio sve bebe koje su trebali da bude abortirane. Većina njih je čak i došla na taj kongres. I onda skoro da su svi zanemili kada su deca koje su, eto, sada trebala da budu abortirana, vrlo surov izraz, počeli da govore. Onda je to, znate, kažu, pred činjenicama i bogovi ćute. Tako da je užasan jedan podatak. Nadam se da se stiču uslovi, da se ta svest pre svega promeni kod naših žena, jer kada je izgovor da je to samo siromaštvo, ekonomska situacija, pa Bože moj, bili su i ratovi. Mi skoro da nismo zapamtili period duže od 20-30 godina kada se na ovim prostorima nisu takve stvari dešavale, a opet su se deca rađala. I sad onako da možda na kraju ne budem toliko pesimističan, ali da budem malo i duhovit, ako je to uopšte moguće kad se o takvim velikim stvarima dešava. Jedan momak kapri je jednom rekao, kaže, naše žene kada bi ih mogle da rode, rodile bi pola deteta. Ono uslovno da završe sve ono što treba da se završi, a onda često bude kasno. Da. Postoji li neka opcija kako možemo da stanemo na put ovim problemima? Da li je uvođenje tog seksualnog vaspitanja u škole jedan od načina? Pa sigurno da jeste. Problem je prvo jako kompleksan i teško ga je rešiti, ali ono što je još mnogo važnije, to nije problem koji se rešava od danas za sutra. Rešenje ovog problema bi možda moglo za nekih 20 godina da bude izvodljivo. I onda se plašim da skoro da niko nema želju,
ajde da ne budem toliko surov, nema vremena da se bavi time. Jer, znate, prijemčivo je za birače, za uopšte tu populaciju, pričaš o temama koje su svakodnevne i koje se rešavaju ad hoc, koje se završavaju i koje donose neke konkretne poene. Ovo je na dugom štapu. Ovo je nešto što, kada sada krenemo, prve rezultate bi tek za par godina, jer ta sve se ne menja tako brzo. Ali jedan od razloga koji i načina na koji ja mislim da bi moglo da se dođe do promene svesti kod žene i kod uopšte kod mladih ljudi je to da se uvodi to zdravstveno ili mi to kažemo seksualno vaspitanje. Jer bez obzira na tu mogućnost da se vi u današnje vreme informišete o svemu i svačemu, da imate te društvene mreže, da imate internet, da plašam se da reč ljudi koji su upućeni to stručnjaka je nekako na margini, da se više veruje drugarici koja je prošla kroz neko iskustvo. Znate, mi često imamo običaj da se i lečimo na osnovu toga šta komšinici odgovara, šta je tetka pila, ali ovo su vrlo ozbiljne stvari. Jedan od načina je sigurno to uvođenje i drago mi je što je ta na neki način ideja potekla iz ovog studija pre jedno 3 godine i to možda i kao životni uspeh nekako doživljavam. Jer je posle toga i krenula akcija u Vojvodini puno već srednjih škola, a plašim se da će ta granica morati da se pomera, da će možda čak i u osnovnoj školi, jer smo se doći da... Ja mislim da je uveliko vreme za to. Da se i devojčice iz tih razreda 6., 7. i 8. jer je to otprilike i period kada se one susreću sa recimo prvom menstruacijom, to menarhom. I to je otprilike možda i pravi trenutak kad sa njima treba porazgovarati, otvoriti se, jer one su, znate, upućene nekako po prirodi stvari najviše na tu školu. Roditelji, kako to užasno biva, okrenuti svojim karijerama, svojim sudbinama i ekonomskim i drugim, sve imaju manje prostora i manje vremena za svoju decu. I onda su deca ili okrenuta ulici ili su okrenuta školi. Daj da iskoristimo taj potencijal da nas škole, kakve god da su, još uvek su, ja to smem slobodno kažem, još uvek mesta gde dobri učitelji, dobri nastavnici rade. Ta deca su još uvek neiskvarena u smislu da može sa njima. A onda još jedan način koji je, evo spomenuo sam tu Moskvu i taj kongres, da se ženama koje dođu u situaciju da je eventualno prekinuto, da se sa njima više radi, da se njima posveti. Jer, znate, najbolje je, pametni ljudi kaže, oni probleme rešavaju na konto toga što je onaj drugi uradio, ne na svom pitanju. Tako da možda kao odgovor da to sprečimo, jer to se uvek kaže bolje sprečiti nego lečiti, ali da kada već dođe do toga da je žena ostala gravidna, da se sa njom više posveti i sa strane stručnjaka, znači da ginekolozi imaju tu više kontakta sa takvom osobom, da im ukažu na sve komplikacije na koje mogu da naiđu. Znate, prekid trudnoće nije samo fizička trauma za ženu, a ona je često fizička trauma i ja to često volim da kažem, izvedena je u najboljim uslovima od strane najboljih ginekologa, u najboljim idealnim uslovima, ako uopšte postoje idealni, je velika trauma za ženu. I neretko jedna rečenica, ženi možeš dete da izvučeš iz stomaka, iz glave, nikako. Ali mnogobrojne psihičke posljedice koje proističu iz toga. Tako da je problem užasno veliki, užasno bitan. Koliko se često događa da žene koje su došle i rešile da više, tačnije da ne iznesu svoju trudnoću, koliko se dešava da one promene mišljenje ukoliko vi porazgovarate sa njima? Se vama to dogodilo? Imamo iskustva sa ženama koje su to već recimo uradile. Dobro. I u razgovorima nakon toga često mi kažu, a to je možda i poražavajuće za celu ovu priču, da je neko sa njima ozbiljnije razgovarao. Da ne bi to uradio. Otprilike da ih je neko odvuko sa te strane, da ih je neko odgovorio, da je neko ukazao na mogućnost. Ne kažem da mi kao doktori to ne radimo. Međutim, sistem je postavljen tako da žena, bez obzira na to šta doktor misli, a većina lekara je, ja to odgovorno tvrdim, protiv toga, jer svi smo
nekako na istoj strani, tu skoro da se ne postavlja pitanje, da branim svoju profesiju, ali zakon je prosto dozvolio ženama da, bez obzira na to koliko doktor ima i protiv toga, da može da izvrši taj prekid trudnoće do 10. nedelje. I znate, tamo gde god ima nekih nejasnoća, onda je tu problem u najavi. Siguran sam da uz jedan pravilan, adekvatan razgovor, ali da se tu uključi sa više strane i psiholog. Naravno. Zašto da ne i svešteno lice, jer znate, to nije samo pitanje struke, to nije samo medicinski problem, to je pre svega i etički, ako hoćete i verski. To je vrlo jedan kompleksan problem sa kojima treba da se, znate, i suočimo onako vrlo ozbiljno, da se to, i zato sam i rekao na samom početku, rešenje tog problema je na dugom štapu za 10-15 godina, ali da se gledamo na iskustvo, recimo, zemalja kao što je Rusija. Ona je još 2007-2008. godine donala jedan zakon u kome jasno kaže da te žene u tom periodu, u tom kolebanju, imaju zakonsku obavezu da jednu nedelju do dve dana provedu u tim razgovorima sa ginekolozima, sa psihijatrima, sa psiholozima, sa socijalnim radnicima. Čak imaju jednu divnu ideju i odmah su rezultati tu. Oni sada posle 10 godina imaju, znate, to je velika zemlja sa velikim brojem abortusa bio, sad je to smanjeno na 20-25%, što je strašno. Ja kažem da se jedno dete rodi iz tako jednog odnosa i jedne prije, pa je sasvim dovoljno. A ne, pitanje su, kažem, nažalost, hiljade. Tako da, apsolutno razumem potrebu da se o tome priča javno, jer, znate, dosta dugo smo držali glavu onako u pesku i plašeći se i misleći da će to neko drugi da reše. Problem ne možemo da ostavimo drugima da rešimo, moramo mi da ga rešimo. Ima nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Mirjana ovdje iz Beograda. Mirjana, ne čujem vas baš najbolje. Mogu li kolegi iz režije malo da mi pojačaju? Mirjanu? Evo, ja ću da vičem, nije sporo. Nemojte da vičete, Mirjana, rano je. Kako ste, jeste dobro? Evo, ja da kucnem u drvo, ja sam uvijek dobro. Htjela sam da pozdravim vas i vaše gosta, zaista pratim našu, vašu, jel? Lepo. E sad, jedno pitanje, mislim, kolektivno pitanje, kako, ja sam kao prva majka, da se razumemo, velika mi je ćerka, hvala Bogu, udata i tako dalje, čekam, nadam se iskreno bebicu jednog trenutka i tako dalje, dobro. Znači, jedna normalna porodica, jedna zove je tako, jel? E sad, kako ja sad, kad bi imala neko detence od 15 godina, šta da ja njoj ili njemu radim, kada su tu farme, kada su tu tamo koje kakvi parovi, kada su tu, evo, juče čitam po Facebooku, recimo, neke animal farme, mislim, znate ono, jel? Sodoma i Gomora, znači nisam neki važni moralista, ali kako, evo pitanje za doktora, kako ja sad edukujem svoju ćerku da ona ne treba da bude neka fencerka, recimo, i da ne treba da ima neka usta, ne znam kolika i tako dalje, i da je to normalno kao što radu na nekim našim televizijama, jel, tamo koje kakve, jel... Starlete i ove ostale, da. Da, dobro, gledam isto neka mlada devojka, usta onolika pa tolika i tako dalje, mislim, dobro. Znači, sve je to u okviru njenih 18, 19, 20 godina, ali, znači, neko dete iz neke, možda malo drugačije sredine, ne baš ove naše urbane, nego tako došlo sa strane, jadno prodaće neku kravicu, napravit će usta, bit će starleta i šta sad? Evo, dešavaju se trudnoće, dešavaju se abortusi. Mislim, ja sam zaista za abortus ako baš mora, mislim, ono, čuj. Nešto se dogodilo zdravstveno i tako dalje. Evo, doktor će možda da me podrži, možda neće. Ali kako vi sad objasnite tom mladom čoveku, nemoj to da radiš, da štiti se na kraju krajeva? Šta je tu sporno? Ušte mi nije jasno. Da, jasno mi, Mirjana. Šta ste htjeli da pitate? Hvala vam što ste se javili. Ovo je odlično pitanje. Čini mi se, neko može da kaže, pa dobro, prebacite kanal, ne dozvolite detetu da gleda raznorazne gluposti, ali to je toliko jedno agresivno stanje, jedan pritisak zaista na čitavu javnost, da zaista imamo situaciju gde mlade devojke pa čak i gube decu, pa čak se to možda i režira, da li su ostale u drugom stanju, nisu. Igraju se ljudi sa veoma ozbiljnim stvarima, gospodine Miloševiću. Pa moj odgovor na pitanje naše gledateljke je teško. Teško, pa da. Teško. Čini mi se da je porodica kao jedinka i stub svih nas nekako toliko uzdrmana da ako ne povratimo te neke porodične vrednosti, to da meni nekako stalno dođe
i setim se pitanja jedne žene iz neke nevladine organizacije koja je u jednoj emisiji sedela preko puta meni, koja je a priori bila protiv toga da sve što je dozvoljeno, da je to sve jedan vid demokratije, da vi ne možete da sputavate ni slobodu govora, ni slobodu mišljenja, ni slobodu ponašanja, da je sve otprilike tako i da, eto, Bože moj, i žene imaju pravo da rade sa svojim telom ono što hoće. Pošto sam sedao preko puta nje, slušao sam onako vrlo pažljivo, onda sam rekao jednu prvu rečenicu na koju ona nije prosto nije mogla ni da odgovori. A šta bi se desilo da je vašoj majici neko dozvolio da uradi to što se vi sad zalažete, pa vi sad ne bi sedali preko puta mene, za početak. Ne bi sedali preko puta mene. Ajde, krenemo od toga. Tako da sam ja apsolutno protiv abortusa, zato što je to stvarno došlo da je to nekako najjeftiniji vid kontracepcije. Strašno, ali je veoma teško edukovati mlade ljude u današnje vreme u zemlji Srbiji. Znate, kada život ne doživljavate kao ličnu promociju, kada mi ne treba da dođemo ovde da bi sebe promocijali, promociju jednu u suštini vrlo humanu i pravu stvar. Znate, kada imate decu, onda nekako i drugačije gledate na život. Strašno je, a to je možda u osnovu svega, postali smo jako sebični. I želimo da samo nama bude lepo i da samo mi uživamo u nečemu. Možda je jedan od odgovora da je ovo društvo, ovaj način života doneo uz neke pogodnosti i neke loše stvari. Mi smo se okrenuli jedni od drugih. Vi nemate više ni pravo udvaranja, vi nemate ni pisma, vi nemate pravi odnos sa roditeljima, vi nemate pravi odnos prema crkvi. Znate, ko sam ja da komentarišem izjavu nekog vladike, mitropolita Amfilohije. Znači, ljudi su u sebi dozvolili sve i svašta. I u takvom jednom haosu, u jednoj vrlo šizofrenoj situaciji, smem kao doktor to da kaže, plašim se da će opstati samo oni koji se drže tih nekih vrednosti. Pa, Bože moj, ne možemo da pričamo protiv prirode. Evo, ja nekako kad se stalo priča o tim prekidima trudnoće, je skoro da je u životinskoj vrsti, ne znam za slučaj, da majka u svojoj utrobi ubije svoje mladunce. Ima slučajeva kad ona kao mladunce ima toj prirodu učinila, ali u utrobi, ja ne znam. A mi, kad kažemo nekom životinja, mi mislimo da je to onako pežurativno, ružno. Da, da, da. Pa zar nisu oni veći ljudi nego mi? Često umeju da budu. I drugo, ne postoji, evo sad ću ja pričati samo kao lekar, mene samo ta strana posebno interesuje, ne postoji medicinsko opravdanje da vi nešto što je zdravo i vitalno, znate, hirurgija i medicina postoji da se leče bolesno stanje, procesi, upale, infekcije. Vi nemate medicinsko opravdanje da nešto što je zdravo i vitalno eliminišete, otklonite, nazovite kako hoćete, abortirate, šta god hoćete, ali vi na kraju ubijate nešto što je vitalno i zdravo u organizmu. Pa ću ispitati nešto veoma lično. Gospodine Milošević, samo da imamo ko nam se javio, možda gledalac ima neko interesantno pitanje. Hvala što ste čekali. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Pa što manje? Ništa manje, eto, želela sam veliki, veliki pozdrav da pošaljem svima u studiju. A najveći je doktoru Miloševiću. I kako je on rekao da je vezan za tu emisiju, verujte, ja sam, jer sam ga puno puta pozdravljala i druge goste. I jako sam srećna jutro što sam ga videla, doktoru Miloševiću, Bakarada, ovde je veliki, veliki pozdrav za vas i vašu kuću i kuću u kojoj se sad vi nalazite. Hvala vam, imate li možda neko pitanje? Pa ne nešto posebno, nego eto veliki pozdrav, jer dugo ga nije bilo i onda sam se jako obradovala i eto zahvalna puno, puno. Dobro, hvala što ste se javili. Svi su vas se uželjeli, gospodine Milošević, eto i gledalci, a i mi ovde. Kad sam rekla, postavit vam jedno krajnje lično pitanje. Kako se vi kao ginekolog osjećate u trenutku kada dođe do izvršenja, točnije do abortiranja? Da vam kažem, lepo je što je to pitanje u izvesnoj meri izvan mene. Ja prosto ne radim te prekide i lakše. Mislim, radim onda kada je to pitanje zdravlja žena. Znači, i vi imate situaciju i jasno postavljene indikacije kada dođe do miseda, uginuća ploda, kada je u pitanju život pacijentkinje. Tada se ne postavlja pitanje izvršiti
mi kažemo evakuaciju tog sadržaja koje na izvestan način može da ugrozi život. Jer znate, prvi postulat u medicini je ne naškoditi zdravlje. I to su vrlo jasne indikacije. Tu nema hoću, neću. To je protokol od koga niko ne odstupa. Mi pričamo o prekidima trudnoće koji se zasnivaju na želji žene, pacijentkinje, mlade, a najčešće su to mlade žene. I sad zamislite, vi imate, da ne pričamo o tom paradoksu, da sa jedne strane klinik imate velike čekonice ispred tih odeljenja steriliteta, gde neretko žene upravo koje su jednog dana bile u situaciji da imaju i potomstvo, uradile tu nesrećnu kiretažu i onda sada samo pređu hodnik i sada budu u... A onda još nešto što je vrlo interesantno, koliko puno te žene, te pacijentke, ja kažem žene koje hoće da budu majke, kod kojih vi osjetite jednu neverovatnu energiju, volju, želju, motiv, prosto sa nekom rezignacijom gledaju na osobe kojima je to, ja to kažem u šali, ali vrlo onako iskreno, Bog podario tu veliku privilegiju da budu majke, kako one to olako na neki način se toga odreknu, a vi imate onda sa druge strane žene koje ulažu u ogromnu trud. To su, znate, ja ponekad znam sebi da neke stvari onako definišem, ali ovu želju i energiju koje takve mlade žene ulažu u to, prosto bi nekako trebalo samo klonirati na ove druge. E sad, znate, život je, ono, jedna pesma kaže, neko majka, neko maćeha. Ili neka civ, neka zrut. Znate, vi imate strašne životne paradokse da... Eto, pričamo o nekim stvarima koje su užasno krupne, koje su možda najbitnije po pitanju i ovog naroda i uopšte svake porodice, svake jedinke. A mi opet, čini mi se da kao društvo nismo svesni problema koji nas negde čeka, jer ako se ova tendencija i ovaj trend nastavi, ima nekih demografskih pokazatelja, prvo mi nismo sigurni koliko se čak ni tih prekida izvršava u našoj zemlji. Mi raspolažemo podacima samo iz tih velikih državnih klinika, ustanova. I tu imate mut u lovu mutom da imate puno tih i privatnih ordinacija gde se to radi bez ikakve evidencije. Mi nemamo čak ni podatak. Drugo, šta se dešava sa ženama, tim mladim osobama kasnije? Znate, nedovoljno pričamo o tome da depresija koja naiđe kao posljedica recimo takvog stanja često može da bude uvod i u nešto mnogo ozbiljnije. Neretko se dešavamo sa suicidnim idejama koje se rađu u glavama tih mladih žena, a jer ona je najčešće ostavljena od partnera, nije dovoljno shvaćali ili porodice ne razume njen problem. Drugarice okreću leđa. Ona se nađe u jednom apsolutnom beznađu, jednom tunelu bez svetla i često se kao rezultat i rešenje tog problema javljaju neke suicidne ideje. I onda, znate, mi kao društvo, plašim se da ne pričamo o tome toliko javno. Ove misije služe upravo, ja mislim da imaju smisao da ako jednu osobu, ja kažem, odgovorimo danas da shvati da je život vrlo kompleksan, ali dajte da pomognemo. Ja često kažem svojim prijateljima i u nečem lošem da vidimo nešto dobro. Ajte da pomognemo. Lako je pljuvati, lako je kritikovati. Ajte da damo neka rešenja. Šta možemo mi tu da pomognemo? Kako mi da pomognemo? Vi kao mediji, mi kao stručna lica. Da se svi uključimo. Problem je zajednički. Znate, svi mi imamo i decu, i sestre, i prijateljice. Tako da ne treba da računamo da će to neko drugi da reši. Umesto nas. Dobro jutro, želimo kome? Dragani. Poštovanje, Dragana, kako ste? Evo, odlično. Vidim da je tema emisije abortus i sam čin, s obzirom da sam trudnica. Generalno, znam koliko se, i mlada u suštini, 28 godina mi je, znam koliko je teško da se devojci odluči na sam čin imanje dece, zbog same, što vi kažete, doktore, podrške i porodice i samog partnera,
ali opet s druge strane i ovi koji se odluče na ovaj moment dobijanja deteta, opet je komplikovano od strane države, jer tu se sad nalažu drugi problemi administracije poput zdravstvenog osiguranja i samih pregleda doktora. Pa mene evo interesuje, s obzirom kažem, opet ponavljam, trudnica sam, pa ne bih se bazirala više na temu abortusa, nego me interesuje da iskoristim priliku da pitam doktora nekih par stvari. S obzirom da se sad trenutno odlučujem za koje ću porodilište, pa me zanima, eto, možda vaša neka preporuka. I imam jedan problem, otkrili su mi, tačnije, poslali su me na TORCH analizu, tačnije, otkrili su neke hormonske septe na posteljici, pa me sad interesuje da li je to nešto za što bih trebalo zaista da se zabrinem, jer imam kućnog ljubimca, u pitanju je pas, ali ga imam već 2 godine, tako da pretpostavljam da ta bakterija bi trebalo da je tu prisutna sve vreme, ali da... Evo, dobit ćete odgovor Dragana na vaše pitanje. Hvala što ste se javili. Hvala vama. Brzo ću vam odgovoriti da damo prostor drugim gledateljima. Što se tiče porodilišta, ja to malo u šali, ali više u zbilji kažem, birajte ono najbliže porodilište. Sva su dovoljno dobra, ne kažem to samo reda radi. Što se tiče psa, imam ga i ja, a sve ovo pričam iz ličnog iskustva. Ja imam kući jednu divnu devojčicu od 18 meseci, tako da to kad mi ljudi spominju kao razlog da nemate kućeg ljubimca, to je apsolutno netačno. Što se tiče ovih septi, evo, savjetujem da prođete to naše savjetovalište. Jeste vi iz Beograda, jeste? Otišla je Dragana, ali nije. Ništa, nema veze. U svakom slučaju, sve naše i primarne i sekundarne ustanove imaju vrlo kvalitetne ginekologe koji mogu da urade testove i ono što treba kod Dragane, ali te zablude da mi kuburimo u tehničkom smislu, i to smem odgovorno da kažem, i sad sam tu negde ovako letim se pogledao, da nas očekuje jedno veliko uvećanje plate od 0,9%. Da, ne, vi ste već dobili to uvećanje, ni ne znate, gospodine Milošić. Kažem, volio bih da sva porodilišta liče na naše i iz tog razloga, ali što se kvaliteta i ljudi, i kadra, i medicinsko osoblje, verujte mi, sva su podjednako dobra, a vi birajte ono koje me najbliže. Ili ima istine ono kad se proširi po gradu priča, ove ginekolog je najbolji, onda sve žene stanu u red kod njega, pa ili ima to ili šta je? To je kao, ja to, pa kao što imate najboljeg majstora. Najbolji je majstor onaj kojem popravi auto, ali šalim se, mislim, svi su doktori dovoljno verzirani i spremni. I ono što je vrlo bitno, a to ja stalno potenciram našim gledateljkama, lekari u domovima zdravlja su vrlo obučeni. I nemojte, drage gledateljke, da koristite priliku da dolazite onako izlišno na klinike i institute, zato što mislite da tamo rade bolji lekari. U domovima zdravlja rade vrhunski ginekolozi koji mogu većinu stvari da urade vrlo kvalitetno. Mi smo tu za te, kažem, komplikovanije slučaje, za operacije, za porođaje, ali ono što treba ženi, taj screening, recimo, kod ranog otkrivanja karcinoma, ultrazvučnih pregleda, uopšte pregled dojke, to su naše kolege u domovima zdravlja, verujte mi, to ne kažem samo reda radi, ne kažem zato što su to moje kolege i nikada nećete čuti od mene, da ni u jednom lekaru ne kažem nešto ružno, ali to su jako kvalitetni, sa dugogodišnjim iskustvima, da treba to iskoristiti. I znate, i tu smo mi negde zakazali, vi imate sad veliki guž, upravo to što ste rekli, koje guše naš svakodnevni deo posla, a ne kažem da su domovi zdravlja prazni ili poluprazni, i tamo ima problema sa zakazivanjem, i tamo imaju te liste čekanja i nesreće. Ali kažem, to je sistem koji se uhodava i ja uvek hoću u nečem lošem da vidim to dobro. Tako da, iako ima milion zamerki, ja i svaki od mojih kolega, mislim da će se taj sistem nekako konačno i srediti, da će sve biti lakše. Jer, znate, suština cele priče je da ako već žena ima problem, medicinski, zdravstveni problem, ajte mi kao zdravstveni radnici i uopšte kao sistem da je omogućimo da to lakše prolazi. Znate, od obične overe knjižice, uputa, to počinje da bude misiona imenica. A ovo što je Dragana lepo rekla, stvarno jeste problem da
kada žena izgura tu trudnoću, kada se poređaj idealno desi, kada dobije to jedno zlatno dete, peripetije na koje nailazite vi od najobičnijih stvari, evo, iz ličnog iskustva mogu da vam potvrdim, tako da, eto. Ja moram da vam ispričam kada sam ja jednom nešto reagovala da iz jedne bolnice nekog svog bliskog prebacim u drugu jer sam čula da je to tamo nešto bolje. I evo možda jedna dobra rečenica za sve ljude koji su mislili kao što sam, koji misle onako kako sam ja mislila. Rekao mi je doktor, draga gospođice, da li znate da ljudi leče ljude, ne leče institucije ljude? I tada me je bilo sramota što sam to uradila. Evo, istina. Evo, na neki način je ovo potvrda ovo što sam ja rekao. Tako je, zato sam to ispričala. Meni je drago što je naše porodilište stvarno izgleda kako izgleda i mislim da bi sva porodilišta trebala tako izgleda. Ali verujte mi, po kadru, sva su dobra. Jednostavno, ajte da mi učinimo da te bolnice liče na bolnice, ti domovi zdravlja da liče na bolnice. Jer znate, uvek će ljudi reći, ovaj se banke i na te osiguravajuća društva, meni je to ponekad onako vrlo teško i da kažem, ali znate, vi kad uđete u neku banku imate osjećaj kao da ste ušli u neki hram, to je mermer, to su čuvari, to je obezbeđenje, to su kamere, to liči... Meni više liči na space shuttle. A kad uđete u neki dom zdravlja, vi se ne znate posle 15 minuta da li ste uopšte ušli u neku zdravstvenu ustanovu. Ajde da promenimo tu svest. Sad će me bankari vjerojatno... Pa bankari imaju para, vi ovdje 0,9%. Moj kredit, ali kažem, tu sam za to da se neke stvari onako promene evidentno, da škole, u osnovi cele naše priče je da školu, bolnicu, sud postavimo na zdrave temelje, sve ostalo će doći samo od sebe. Imamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, ko je s nama? Pozdrav doktoru Miloševiću i vama. Hvala. Htio sam da pitam doktora Miloševića, pošto ga ja non stop pratim od kako je na našoj televiziji. Pa sam htio da ga pitam, ona čerka je 8. mesec trudnoće, ali pošto ima 35 godina. Doktorka je rekla da prednjači karlično u domu zdravlja. Da li ona treba da nađe nekog akušera ili kad se porodi, treba da se porodi ili treba da donese nešto, ili to treba carskim rezom da se porodi? Šta to znači prednjači karlično? Da, mislim, često se dešava da pacijentkinja, posebno trudnice, budu uplašene zato što dete ide karlično. U prirodi prvo nije mogla da utiče na to. Kako će dete se postaviti u maternici, ne odlučuje žena. Tako da tu krivicu koju često žene imaju, kao smatruo da je to, to jeste položaj ploda koji nije najuobičajeniji. Dete ide glavom i to je priča stara od kad smo mi kao ljudska vrsta da tom glavom, tim obimom otvara karlični put, ali upravo medicina i postoji zbog toga da i trudnice koje, kažem, karlična prezentacija nije uvek indikacija za carski rez, često jeste, ali to je opet od procene akušera i tima, prosto se vide karlične mere, procena ploda, stanje ploda. Tako da, nemojte da se sekirate, gospođo, ne treba ništa osim toga da kada krenu bolovi u očekivanom terminu, dođe na kliniku, svako od nas je apsolutno spreman da na tu situaciju odreaguje na najbolji mogući način. Kažem još jednom, žene prosto imaju strah neki, inače trudnoća vezana i ja to razumem sa osjećajem straha i neke zebnje prvo za splod, jer žene po prvi stvari stalno su opterećene da li će i na koji način možda same utiču ili ugrožaju plod i onda i za svoje zdravlje. Jer to je uvijek briga za dva života, ali smo mi toga svesni, verujte mi. Gospodine Milošević, ova žena je naglasila da je ćerka ima 35 godina. Od koje godine se trudnoće vode kao rizične trudnoće? To ima granica? Pa, otprilike je to ta granica kada mi uslovno... Jer trend je da, upravo zbog toga što o čemu mi pričamo, evo skoro sat vremena, da je način života učinio da se žene što kasnije na neki način odlučuju za ono što im je po prirodi stvari namenjeno, a to je da rađaju. Tako da, znate, mnogo je efikasnije, lakše, bezbolnije, sa manje rizika roditi dete u 25. godini nego u 35. godini. Jer mi nekako i računamo da godinama starosti se taj rizik poveća. To ne znači da će žena koja ima 35 godina da je to strašan rizik. Ali prosto takve žene se po prirodi stvari, ja kažem, sa većim intenzitetom kontroliš upravo zbog toga što je broj
i pobačaja, i anomalija, već i sa time kako starost napreduje. Tako da... Dobro, ali ne mora da znači, jer se žene odmah uplaše, odmah... Pa i to je administrativna neka granica koju smo mi postavili. To je granica i do koje naš fond priznaje ženama da mogu da apliciraju za van telesno. Pa su se žene uhvatile tog datuma, ali kažem, svaka žena je za sebe priča. Nemojte, ja smatrate da ako ste s 35 godina, pa to su najlepše godine. Mada mi kao ginekolozi savjetujemo ženama da to urade kad je mnogo, kad su mlađi. Lakše i za njih. Sa 25 godina. Pa da vam kažem, evo. Od prilike. Evo, sad ću vam nešto reći. Javila se jedna žena pre toga, rekla da je ćerka ima 28 godina. Evo vidite koliko za jedan ljudski vek, a to je vek od naših baka do nas, to je jedna generacija. Ako računamo da je 200.000 godina od kad mi slovimo kao pametna bića na ovoj planeti, a pre toga smo kao bili životinje, a 200.000 je jedna sekunda u nekom našem veku. Jedan vek od 30 godina je milijarditi deo sekunde. E sad zamislite koliko se izmerilo. Ja to često ženama znam da kažem, ako su naše bake rađale četvoro, petro, šestro, ne retko sa 26, 7, 8 godina su završavale sa rađenjem, šta se to izmenilo sa nama? Da za jedan životni vek, e sad će one moderne i one koje uvek čekaju da u nečem lošem da ono reći, pa znate, mi ne živimo kao pre 50 godina. Ali kažem, vi ne možete protiv prirode. Kad god pokušamo prirodu da na neki način improvizujemo, da je ne zaobiđemo, ona se vrati i udari nas ako ko bumerang. Tako da, žene, vama je po prirodi stvari nekako suđeno. Ne može muškarac da bude žena, to kad može, da rađa u periodu kada je to optimalno za nju. Optimalno je, znate, pa ne dobije ona menstruaciju sa 12-13 godina normalno da bi rađala sa 35. Policisti, činjanici, milion nekih stanja hormonskih disbalansa su rezultat odgovora prirode i ljudske prirode na stanje. Znači, priroda se ne bori s time da na izvestan način pravi komplikaciju ženi, jer ona je trebala do 35. godine, njeni jajnici su trebali da miruju, njen hormonski status je drugačiji kad je rodila, kad nije, njene dojke, da vam ne pričamo o tome da žene koje nisu rađale imaju veći rizik da imaju karcinom jajni kad imaju karcinom dojke. Znači, priroda se je tako udesila. Mi to često hoćemo da potenciramo i vraćamo se na tu prirodu po milioniti put, ali nije prirodno da žena, iako se to dešava i podržavamo, često mi to pitaju da li žena sa 50 godina treba da rodi. Pa normalno, neka rodi bolje i sa 50 nego nikad. Ali nemojte da izvlačimo primere koji su sporadični kao način življenja. Nemojte da žena koja rodi u 47-8 godine treba bude primer. To je za nju najbolja situacija. Ja to podržam i svako od doktora će to podržati. I verujte mi, te žene su apsolutno se osjećaju na neki način kao prozvane. Niko ih ne proziva, ali kažem, prirodno je stanje da žena u nekim godinama, 25, 6, 7, već to je relativna stvar, budu majke, jer je to ne samo potrebno, nego i zdravo za njih. Gospodine Milošević, evo da zaključimo čitavu ovu priču, verovali ili ne proletjela, vidim vi gledate na sata i ja, ali nažalost toliko vremena imamo. U jednoj rečenici poruka svima onima koji se možda baš evo sad u ovom trenutku gledaju nas i ovako se dvoume i kažu, Bože, da li da to uradim ili da ne uradim? Moj savjet i kao lekara i kao neko ko eto toliko dugo je u toj priči i bukvalno iz nekog i svog ličnog iskustva, hoću svima da poručim da je nešto najvažnije, najvrednije što imamo je taj život. Kao što smo mi dobili život od nekoga, nemamo pravo da taj život bilo kome uskraćujemo. Ponajmanje nekom koji je nezaštićen, u utrobi majke. Ja to, i kada dođe do porođaja, kažem majkama na jedan lep način. Znate, ona, dete nigde nije sigurno nego u utrobi majke. U jednoj polumračnoj, zaštićenoj sredini, toploj sredini izlazi na ovaj svet. E nemojte da taj put mi učinimo još težim. Ako smo dobili život, dajte i da damo nekom životu. Da.
Gospodine Milošević, eto, dali smo dobru poruku za kraj našeg razgovora. Nadam se da su naše gledateljke zadovoljne odgovorima na ova pitanja i nekako, iako ste dali poruku za kraj, ja bih voljela da mi odgovorite na još jedno pitanje. To vas, mislim, nikada nisam pitala, ali sada sam se setila da je Kurir nedavno pisao o majci heroju koja je izabrala da rodi dete, a da, eto, ona više ne bude živa. Možemo li da se kažete? Strašno mi je drago što ste se setili u ovom trenutku, evo, možda bi nam promaklo. Promaklo bi nam, da. Ja volim da novine budu bukvalno mesto gde će takve stvari da se afirmišu. Užasna priča, skoro antička tragedija, da žena, i to je možda još i bolja poruka da ima, žena je svesno žrtvovala svoj život zarad života svog deteta. Imali veće žrtve, imali išta veće i draže, uzvišenije, da ti svesno žrtvuješ svoj život zarad života svog deteta. Mislim da tu ništa ne treba dodati, da je to tako primer koji bukvalno sve nas otrežuje. Baš mi je drago što ste se setili, ne volim povod je tužan, ali učestvovali smo svi na neki način u tome i to dete je na kraju i živo, zahvaljujući odluci njegove majke, koja je stvarno majka heroja. Ovo je možda najbolja poruka za kraj. Hvala vam, gospodine Miloševiću. Tamara, hvala i vama na pozivu. Poštovani gledaoci, slede najvažnije vesti zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležili današnji dan, onda će mi se pridružiti gospodin Dejan Lučić.